Hvala vam. U ovom trenutku govorimo takođe sa jednom mladom ženom, kako bi to Mika Aleksić rekao. Ona tu zaista jeste, jer mislim da biste imali taj niz medalja koje ona ima, opet ne iz tako laganih uslova, dobrih dvorana. Ona je stigla iz Drvara sa svojim roditeljima malo pred raspad SFRJ, a sada je 5 puta uzastopno svetski prvak u pucanju. Hajde da je upoznamo. Andreja Arsović večeras ovde bez oružja na 22. spratu Palate Beograd. Nekako je osmeh takođe tvoje oružje. I ne znam šta da kažem, mislim, svetski šampion, i hvala ti na toj mogućnosti da te ugostimo ovde u ovoj emisiji, u ove sitne sate. Hvala i vama na pozivu, zaista mi je čast i zadovoljstvo da budem u vašoj emisiji, iako je ovako kasno, ali imate mnogo gledalaca. Da, hvala ti na tome, ima ti koji žele da budu budni i evo sada nekako se naslanjamo na priču, bile su dve dame koje se bave pozorištem i ustanovom kulture i sad je tako nekako to teško vreme uglavnom za sve, za realizaciju svojih želja. Kada krenemo negde od tvoje životne priče, u ovoj emisiji se ne priča mnogo o privatnim stvarima, tako da ja to neću učiniti, ali postoji taj podatak da si ti iz Drvara zapravo krenula sa roditeljima malo pre raspada SFRJ i stigla u Beograd. Je li baš u Beograd? Da, baš direktno u Beograd. Imala sam tu sreću da dođem mesec i po dana ranije. Izbjegla sam sa 8,5 godina da pređem te traumatične situacije i jako sam zahvalna mojim roditeljima uopšte na samom vaspitanju u tom trenutku da smo došli u Beograd da bismo išli bolje škole, da bismo se bolje obrazovali. Apsolutno ništa me negativno ne veže za taj period. Jedan jako pozitivan i sa jednim osmehom pričam o tome i sa mojom sestrom i sa bratom i tetkom od sestre sa kojima sam u tom periodu odrasla i to nam je zaista bilo mnogo lepo. Porodica, tu je baza. To je nekako važno za sve.
kada, sada nema veze, različite su situacije, evo napravit ćemo odmah tu paralelu koja nam pada odmah na pamet, a to je porodica Đoković, takođe Kosovo, pa onda Srbija, ne baš tako uslovi savršeni da biste se bavili najskupljim sportom na svetu, a kakvi rezultati. Kada se ti odlučuješ za pucanje, za streljaštvo, kada to tebe fascinira, na koji način, da li je to film, da li ne znam šta si videla? Ne, mene je drug nagovarao mesec dana, iako ja nikad do tad nisam imala kontakt sa oružjem i mislila sam da je to u stvari muški sport. Nagovarao me nekih mesec dana. Ja sam se dvomila da li da odim ili ne, onda jedan dan rekao, pa zaista moraš danas da odeš da vidiš kako to u stvari izgleda, pa da se ne kažeš posle. I onda kad sam ušla u streljanu i kada sam Koji je to videla... period? Koliko si godina imala? Imala sam 13 godina, to šesti razred i kada sam videla da ima 70% devojčica, a 30% muškaraca mog uzrasta, sve predrasude su pale i onda mi se to prvi mah i svidelo. To me stvari i privuklo da dođem i sutradan i te nedelje i da uopšte ostanem, jer sam taj kontakt sa oružjem bio mi je jako zanimljiv. A šta je ti bio? Nekako ti si delovala sebi moćno. Šta, koji je bio osjećaj? Pa ne, u tom trenutku mislim da je najvažnije bilo što sam pogodila iz prvog metu. Opa. Tako da mi je to onako kao wow, mogla da pokušam ponovo, zašto da ne, da se ne oprobam, jer sam tog dana imala podršku mojih roditelja koji su rekli zašto ne, probaj, ako ti se svidi, nastavi i uopšte podršku za sve. A jesi se tražile to obično kako devojčice, mislim uopšte deca, znaš ono, da li je sport u pitanju ili neke druge aktivnosti do te 13. godine, jesi pokušavala da se baviš? Ja sam išla na folklor, na ples, jako kratko, mislim kratko godinu i po dana, ali nisam se pronalazila u tome. Ovo me je pronašlo zato što je pojedinačan sport i zato što sami ste na vatrenoj liniji, borite se s samim sobom i želite da uspeti, ali meni je jako brzo to ušlo pod kožu, pa na taj način sam htjela i da ostanem tu što duže da se dokažem. I onda imamo taj primer sportista koji žele da vežbaju, ne znam sad na drugi način, aktualan Peđa Danilović, ali kažu jedan od najvrednijih košarkaša, kada su već svi odlazili sa treninga, on se ponovo vraća u dvoranu i zato i davao takve rezultate zaista svetske. Je li to važno? Za instrument je važno da se vežba, za telo takođe. Koliko je važno sad i šta je važno uopšte da bismo postizali takve rezultate kako si ti postigla? 5 zlatih medalja, svetska prvenstva, prva na istim, evo sada ideš, ovih dana putuješ takođe na mediteranske igre koje su jako važne. Mislim, šta je sve važno, koja vrsta discipline i na koji način posvećenosti? Iskreno, ne samo za moj sport, mislim da je za sve ostalo prvo potrebna ta ljubav prema tom poslu kojem se opredeliti. Jednostavno, ljubav, disciplina, rad, volja, motivacija i puno nekih sitnica koje vas pokreću u svemu tome. Ili se pronađete ili se ne pronađete. Ja smatram da isto jedan faktor da biste bili vrhunski sportista je, ili uopšte, da biste bili najbolji u svom poslu, treba da budete rođeni za to, da osjećate i da budete deo toga, a potrebno je puno toga. Ja sam godinama učila dok sam bila i mlađa tehnike i disanja i koncentracije i kako da se opustim i u tim trenucima takmičenja da ne sam da se iznerviram ni jednom, da budem staložena i sve emocije nekako... Mirna ruka. Naravno, sve emocije mi sabijamo u sebe, onda tek posle takmičenja ili se radujemo ili budemo malo tužni, ali to traje par sati i onda odmah prođe, ali takav nam je sport. Da, kako su se nizali, ja sada ne znam, streljaštvo, na primjer, 88. godine spada u tu kategoriju malih sportova, sada već više nije tako. Nije, mi smo jedan od najuspešnijih sportova u Srbiji, to mi je jako drago. Pogotovo u poslednjih par godina imali smo jako visoke rezultate. Tačan podatak ne znam, ali znam da ove godine samo sa svetskih kupova smo donali 15 medalja, što je zaista veliki uspeh. I bili smo posle Kine druga država koja je po uspehu na tabeli se našla. Mnogoljudna Kina i malo ljudnija u smislu naravno broja stanovnika Srbije, ali sa neverovatnim rezultatima. Prosto kada se uhvatimo za neku stvar, je li imaš osjećaj da, ja sad ne volim to, nismo nebeski, ali da zaista ima puno potencijala kada je sport u pitanju nekako u genetici našoj, na različite strane. Bio to basket, pa ona zlatna generacija basketa, vaterpolisti takođe. Nismo bili nekada davno loši ni u fudbalu, a evo sad, evo i u streljaštvu od Jasne Šekarić, pa dalje, onako, s generacije na generaciju. Pa naravno, od Jasne krenuli su tu i drugi strelci, Aleksandar Ivošev, koja je meni u tom trenutku, kada sam je počinjala, jedino sam znala i za nju. Pa su mi oni bili, da kažem, idoli, ali igrom slučaja, baš od Aleksandra Ivošev, trener je došao u Beograd kada sam ja počinjala da treniram, tako da je i meni bio trener. I dosta je veliku ulogu odigrao u mojoj karijeri, ali to bio jedan period tinejdžerski, kad ste najosjetljiviji, kad vas i društvo vuče na neke druge stvari i kada se
volji da probate i da vidite sve šta i vaši vršnjaci gde da putuju, i ekskurzije i rođendani. Međutim, oni odigraju jednu veliku ulogu gde me uputio u sve to da će biti vremena za sve to i kasnije. Da ne mora to istog momenta sve da se dešava i sa njim sam sarađivala od 2008. Posle toga sam nastavila sa mojim prvim trenerom da radim i zaista uz odličnu saradnju svi ovi rezultati su i nizani. A da streljaštvo jeste, pa jeste iskreno da budemo u poslednje vreme smo toliko medalja doneli da javnost dosta i više zainteresovana za nas. Da, kako ne, sada mislim, ponosni smo mi uvek na uspehe naših ljudi, ali često ne budemo tu kada je možda pomoć najpotrebnija. Kada govorimo upravo o streljaštvu, koliko znamo da postoje naravno skupi sportovi, kakva je tu situacija i koliko je potrebno ulaganja i u tom finansijskom smislu da bismo mogli da guramo, mislim, od samih uslova u streljani, pa dalje, pretpostavljam kada je samo oružje u pitanju. Iskreno, ja od 2005. sam u reprezentaciji. Za mene svih ovih godina od tada stoji Ministarstvo sporta i Olimpijski komitet i Streljački savez Srbije kojima se i ovom prilikom zaista zahvaljujem na zaista svim segmentima kojim su mi pomogli. Pored svega toga i saveznim trenerima koji su u tim trenucima i bili dovoljno odgovorni da mene pošalju na ta takmičenja i mom treneru Donavić Draganu. Jeste mnogo skup sport, pogotovo neverovatne su tipe oružja i vazdušnog i malokalibarskog i same opreme koje mi koristimo, kao što ste videli na ovim snimcima. Ništa od toga nije toliko lako i jednostavno doći do toga bez ove pomoći ne bismo uspeli, ali da vam ne pričam municija koliko nam je potrebno u toku jedne sezone. Pa da bi se izvežbali, pa da. I naravno i tu pogotovo baš imamo i malih problema sa tim, ali uspemo svake godine da odradimo sve treninge maksimalno koliko je potrebno. Čekaj, Andreja, ti si sad najuspešnija trenutno. Jedna od najuspešnijih, ne volim da kažem da sam najuspešnija, zato što u mojoj disciplini ja i Ivana Maksimović smo zaista vrhunske takmičarke i mislim da naša država može da bude zadovoljna i srećna jer baš nas dve možemo da predstavljamo i državu i naš sport na visokom nivou. Upravo tako. U jednoj disciplini dve takmičarke je baš odlično. Da, ali je meni važno i sa aspekta to mlade žene, devojke, ovo što si sada pričala, kako je uspeo nekako instruktor, odnosno čovjek koji radi, odnosno tvoj trener, da te skrene sa tih potreba. Jel ti to sad nekako nedostaje? Jel postoji ta neka frustracija što ti nisi bila tamo sve gde su oni bili u smislu dobre žurke, nekog provoda, već si provodila vreme u streljani? Ne, nije mi bilo žao. Mislim, u tim trenucima malo i jeste, ali sada mi nije žao zato što, dobro, prepustila sam ekskurzije, neke bitne, možda i porodične događaje, ali nije mi žao jer danas kada vidim sve to može da se nadokne nekim drugim danima i stariji smo, pa je nekako mnogo i lepše to deluje kad smo stariji da se sve nadoknadi, ali sve u svoje vreme postoji i to, čeka, ono je možda i lepše kad smo malo zreliji, pa moguće i da je to u pitanju, da. Koliko je važno druženje, taj osjećaj porodice kada govorimo o timu, sad već o reprezentaciji koja niže uspehe? Pa u poslednjih par godina smo i više nego svi toliko složeni i to nam i daje dodatni stimul, zato što jedne druge stvarno bodrimo pre takmičenja i dosta smo više bliži jedni drugima i ove olimpijske igre mislim da su nas malo više zbližile, tako da u poslednjih par meseci je to onako došlo do videla, iskreno da budem. Jer mi smo kao porodice i na putovanjima smo jako bliski, puno vremena godišnje provodimo zajedno i privatno se družimo, tako da ne možemo samo da kažemo to je naše. Reci mi ove nagrade, pretpostavljam da nije indiskretno pitanje, da li ove nagrade osim zlatnih pehara i medalja donose i neki finansijski dobar vetar u leđe, pritom te prosto u smislu nekog ulaganja, da li u sebe, naravno u sebe ili kao u dalje bavljenje sportom? Imamo stipendiju od Ministarstva sporta i neke nagrade koje su nama jako bitne. Ako ste vrhunski sportista možete i jako lepo i da živite, ali za sve to naravno stoji veliki trud i radi za vas. Koliko provodiš vremena dnevno u streljanju? Zavisi od 2 sata do 5 sati. Sve zavisi koji je period. Koji je period? Naprimer, sad sam u periodu gde moram da treniram kratko, eksplozivne treninge da bih
se spremila što bolje za to takmičenje, da ne toliko previše da su kondicioni treninzi, izdržljivost i ostalog, jer već sam u dovoljnoj formi da samo to trebam da održavam pred neka velika takmičenja. Da, imamo na YouTube-u te neke smešne snimke, znaš, kada ljudi krenu sa oružjem, okine puška pa te okrene i onda tek možda postanemo svesni, ja ne znam, nisam držala nikada oružje u ruci, zapravo koliko je to teška jedna sprava i koliko zaista, mislim, može napraviti svašta ukoliko ne znamo da je kontrolišemo. Sad ne mislim na one loše, naravno, segmente, već eto kao kada čovjek po prvi put proba. Pa naše sportsko streljaštvo se daleko razlikuje od lova, daleko se razlikuje od nekih drugih pištolja u kojima možda imate kontakta. Malo je prilagođeno nama, zaista nema tih trzaja, ali da je teško, mnogo je teško. Moja puška vazdušna je teška 5,5 kg, malo kalibarska 6,5, ali u nezgodnim stavima stojimo i to nam je jako opterećujuće i pitanje je da li možemo da treniramo posle nekih 15 godina, ali uvijek morate imati kondicione treninge da biste to izdržali sve. Kada je balet u pitanju, što je sad potpuna kontra, ali postoji ta odrednica u godinama prosto do kada možeš biti profesionalac u toj umetnosti. Kakva je situacija kada je streljaštvo u pitanju? Do kada? Postoji neka starosna granica? Ne postoji starosna granica, za to je čist primjer i naše Jasna Šekarić sa toliko godina, 7 olimpijada iza sebe i dalje se takmiči, ali ja mislim da otprilike u mojoj disciplini, pošto smo nazvaju različite disciplini, u mojoj disciplini puška pa negde posle 42. 3. godine ne može baš da se izdrži. Sve zavisi od vašeg zdravlja, prvenstveno. Da, kondicija, zdrav, naravno, stil života, način, dovoljno sna, iako smo sada budni, posvećenost, ljubav, pravi ljudi oko vas kada govorimo o timu, sve je to važno i naravno puno ljubavi kada je porodica u pitanju. Nekako pretpostavljam da se ono što su tvoje radosti kada su pobede u pitanju ili porazi, nije važno, sve to čini život i profesionalni, da ti je važno da su oni tu, mislim na porodicu. Naravno, u svakom trenutku bili su sa mnom i kad sam imala najveće, da kažem, padove i kad sam bila nezadovoljna mojim takmičenjima, onda su me puno puta dočekivali na aerodromu i slavili sa mnom. Da njih nije, iskreno ne bih ni nastavila. Nisam imala podršku roditelja koji zaista u tom trenutku i dovoljnu slobodu da idem na takmičenje već od 8. razreda srednje škole u inostranstvo i da mislim da sigurno ne bih pustila. Poverenje, to je važno, uvijek je frka to kao poverenje. Zaista, ni sestra ni ja nikad nismo bili na nekoj kazni, baš smo skoro pričale o tome. I uvek su nas podržavali o tome jer smo i jako dobro. Sad više ne bi ni smjela da vas kazni. Ne, nego jednostavno nikad nismo pravile probleme, tako da uvek smo opravdavale to njihovo poverenje u nas. Divna priča, zaista bilo mi je važno da ispričamo, naravno da se sretnemo sa tobom i zbog tvojih uspeha, a tako si mlada, a već se toliko uspeha niže. I zbog, naš česta tema su mladi, pa ponekad često vidiš, verovatno u svom okruženju, ljudi malo bez cilja, ljudi koji odustaju i zato je divno što si večeras bila ovde i ispričala ovu priču. Novi izazov, vrlo brzo. Vrlo brzo, u nedelju krećemo na mediteranske igre, posle toga imamo evropsko prvenstvo. Gdje je to, Turska, ne? Turska, da. Posle toga imamo evropsko prvenstvo krajem jula i za to je inače se ispremam. Ciljno je takmičenje ove sezone, tako da na to sam baš skoncentrisana. Kad ćeš da se odmoriš? Posle evropskog prvenstva imaće mjesec i po dana slobodno, tako da se tome malo sada radujemo, u stvari dok ne prođe sa ova takmičenja. Ne možeš baš da pravi način si fokusirana sada na ovu priču. Mi ti želimo dobar fokus. Hvala vam puno. Na oba od ova takmičenja koje ti iščekuju i koje su jedna vrsta izazova za tebe i verujem i radujemo se svakom tvom uspehu, kako tvom, tako i cele reprezentacije. I puno ti hvala što si bila večeras ovde. Hvala vam puno i na pozivu. Sportistima je potreban san, tako da Andreju puštamo naravno da se odmori, a nadam se da